jedan je mikrofon, ali bezbroj mogućnosti. Poslušajte. Granice ne postoje. Postoji samo tvoja volja. Nestaj kad boli. Stani kad završiš. Nike, just do it. Za muškarca koji se ne boji biti svoj. Dior, Sauvage, više od mirisa. Kornjače su gotove. Večeras će New York drhtati pred stopalom klana. Moja oštrica će konačno skinuti taj oklop sa vaših leđa. Vidi, koliki je ovaj avion. Idemo, pravo do oblaka, brže. Ja sam kapetan, Vili. Čvrsto se drži, mama. Sad palimo turbo pogon. Juhu! Malo krila slepog miša, prstohvata zaborava. Krčkajte polako, moji mališani. Zatvori oči, šuma polako tone u san. Čuješ li kako lišće šapuće laku noć? Ja sam tu, tvoj Medo, tvoj najbolji krzneni prijatelj i čuvat ću tvoje snove. Dragi moj, u ovoj šumi pravila postavljam ja, a pravilo broj 1 je nikada ne veruj lisici u zelenom kaputu. Ho, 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 da vidimo ko je bio dobar ove godine. Vaša priča, moj glas.